Dobroveče i dobrodošli na kanal Ueko televizije i u još jednu emisiju Razgovor sa povodom. Moj i vaš večerašnji gost jeste Dragan Todorović ispred udruženja Istočna alternativa i član Srpske radikalne stranke. Dobroveče. Dobroveče. Možda će malo gledaoce da zbuni ovo Istočna alternativa i član Srpske radikalne stranke. Pa da li nam možete objasniti kakvo je to udruženje? Pa nema tu nikakvog razloga za bilo kako zbunjivanje. Udruženje građana je u skladu sa statutom Srpske radikalne stranke, znači može se biti član i udruženja i Srpske radikalne stranke. Po statutu Srpske radikalne stranke ne možete da budete član neke druge političke organizacije. Inače, to je udruženje, između ostalog, ja sam jedno vreme bio i direktor takođe jednog udruženja, to je bio Komitet za odbranu Vojislava Šešelja u okviru Srpske radikalne stranke, tako da po tom pitanju nema nikakvog nesaglasja. Što se tiče udruženja, znate, tu imate određenih prednosti i određenih nedostataka. Prednosti su zato što udruženje ne mora da se bavi dnevno političkim događajima, da u svakom momentu bude aktuelno po svim pitanjima. Pre svega postoje teme, pitanja za koja misli da po svojoj težini i ozbiljnosti treba da budu posebno tretirana, treba da učini sve kako bi na neki način građanima predstavio svoje viđenje i načine kako bi ti problemi trebalo da se reši. Što se tiče udruženja građana Istočna alternativa, ono što je za nas karakteristično, to su neki naši programski ciljevi, politički ciljevi, možete da ih nazovete kako god hoćete, a to je pre svega zaštita srpskih nacionalnih interesa. Mi smatramo da je u ovoj situaciji srpski nacionalni interes izuzetno ugrožen, da, nažalost, vlada koja bi o tome trebala da vodi računa u kontinuitetu od 2001. godine praktično, čini sve kako bi Srbiju i Srbe dovela u izuzetno težak položaj, što je evidentno, tako reći, po svim pitanjima, ekonomski, politički, teritorijalno, kako god hoćete, i mi mislimo da je krajnje vreme da se neke stvari na tom planu promene, posebno kada je u pitanju zaštita Kosova i Metohije, odnosno pokušaj da ukažemo na problem vezan za otimanje Kosova i Metohije od strane Evropske unije i Zapada, na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama, i to je nešto što je za nas izuzetno važno i zbog toga smatramo da treba da učinimo sve što je do nas kako bi na svaki mogući način sprečili namere Zapada i namere ove vlade da odgovori ili da ispunjava naloge Zapada i da praktično Kosovo i Metohija jednog dana suštinski postane nezavisno. Takođe, naš cilj je da u velikoj meri pokušamo da učinimo sve kako bi se na neki način moralna i duhovni položaj srpskog naroda popravio. Jednostavno, prema našem narodu i prema svim građanima Srbije, i ne samo Srbije, nego manje više čitavog sveta, potpuno, po našem mišljenju, menja se sistem vrednosti. Nama se nameću određene vrednosti koje u nekim normalnim uslovima apsolutno nisu za nas nisu prihvatljive. I mi želimo da stanemo jednostavno na put tome. Takođe, ono što mislimo da je izuzetno važno za nas, to je problem malog broja rađana i velike smrtnosti našeg stanovništva. I smatramo da država ne radi na tom planu ništa. Između ostalog, mi pripremamo 23. marta u Sava centru jedan naučni skup u kome ćemo pokušati da taj problem osvetimo sa mnogih strana i kako bi ukazali na puteve kojim treba izaći iz ovog problema u kojoj se Srbija nalazi.
Mi, pored malog broja rađanja, imamo veliki broj smrtnih slučajeva. Mi svake godine gubimo grad veličine 30.000 stanovnika. Ovde je posebno problem sa velikom smrtnošću koje su uzrokovane kardiovaskularnim problemima i problemima kancera koji u velikoj meri uzeo praktično epidemijski karakter. Ono što je veliki problem, a što vi ovde od strane aktuelne vlasti ni na koji način nemate informacije, to je da je taj problem u velikoj meri uzrokovan bombardovanjem osiromašenim uranijom 99. godine, posebno područja na koja su bombardovana sa osiromašenim uranijom. I ja ću vam samo pomenuti recimo slučaj italijanskih vojnika koji su bili u Metohiji, koji su tamo služili. Od tog kontingenta do sada je 36 vojnika umrlo, a kod jednog broja njihove dece pojavile su se anomalije koje su takođe uzrokovane osiromašenim uranijumom i između ostalog jedan od admirala koji je bio senator izborio se da država Italija plati odštetu svojim vojnicima. E sad vi uzmite odnos naše države prema našim vojnicima koji su služili vojni rok na mestima koja su bombardovana i koji su imali dodira, odnosno uticaj osiromašenog uranijuma, kakav je odnos naše države, a evo vidite kakav je odnos Italije. Tako da mislim da je to... Ja smijem samo da vas malo prekinem. Prema vašim saznanjima, da li smo mi uradili neku vrstu istraživanja da bi mogli da kažemo da zbog toga što su nas 99. bombardovali osiromašenim uranijumom imamo više dece koje su bolesne od raka? Da. Jer kao što ste rekli, to uzima maha ne samo kod nas, nego i u drugim zemljama u okruženju. Najviše kod nas. U zemljama u okruženju imate Republiku Srpsku koja je takođe bila predmet tretiranja NATO agresora koji su i tamo gađali sa municijom sa osiromašenim uranijom i takođe i tamo je kancer uzeo maha i tu apsolutno nema nikakve dileme. Veliki broj oni koji su izbegli iz Republike Srpske ovde su nažalost završili svoj život baš zbog toga. Da li mi imamo neke podatke? Pa evo ja vas pozivam da 23. marta dođete. Mislim da ćemo imati izuzetno kvalifikovano predavanje čoveka koji se time bavio. Mislim da je verifikovano i od strane instituta Batut, odnosno njegova istraživanja su rađena na naučnim osnovama, tako da ćemo prezentovati našoj javnosti sve te činjenice sa kojima mi raspolažemo. I onda ćemo normalno postaviti pitanje zbog čega naša država ne reaguje i zbog čega u granicama svojih mogućnosti ne pokušava da spreči to štetno dejstvo i da pomogne stanovnicima da se izbore sa tim problemima. Jer to je prosto neverovatno. Sem ako ne dođemo do jednog prostog zaključka da nećemo da se zamerimo onima koji su nas bombardovali. Između ostalog, vi znate da su svi tadašnji predsednici 19 država koje su bombardovale Srbiju bile oglašene krivim i oni su po slovu zakona morali da odgovaraju. Nažalost, to se 2001. godine potpuno, ta tužba, ne, ta presuda je potpuno odbačena, tako da se o tome više i ne priča. Da li mi uvek moramo da budemo onako između toga, da biramo između istoka i zapada? Ne, mi ne treba uopšte da upadamo u tu zamku da mi biramo između istoka i zapada. Mi pre svega moramo da dođemo do konsenzusa šta je naš nacionalni interes, državni nacionalni interes. Ukoliko dođete do tog konsenzusa, onda su sve druge stvari mnogo jednostavnije i mnogo lakše možete da rešavate probleme. I evo ja ću vam navesti jednostavne primere. Vi imate situaciju
sa Šiptarima na Kosovu i Metohiji. Oni su takođe partijski podeljeni, čak između recimo Haradinaja i Hašima Tačija je to poprimilo razmere upotrebe oružja. Po svim nekim informacijama Hašim Tači je ubio brata Ramuša Haradinaja. Međutim, kada je u pitanju njihov nacionalni interes, oni taj konsenzus imaju i tu se ne postavlja pitanje. Takva vam je situacija i u Hrvatskoj. Bez obzira na političke opcije, kada je u pitanju državni i nacionalni interes, kako ga oni vide, oni se apsolutno po tom pitanju ne spore i svi na neki način vuku u jednom pravcu. Kod nas je to potpuno drugačije. Manje više svaka stranka ima neki svoj program, svoju ideologiju i ne postoji ili u vrlo malom broju slučajeva postoji mogućnost da se dođe do konsenzusa i da se postigne konsenzus o tome šta je naš državni i nacionalni interes. I mi baš mislimo da na tom planu pokušamo da učinimo sve što je do nas da bi pomogli, da bi jednostavno činjenicama i argumentima s pomoć ljudi koji su stručnjaci u raznim oblastima ukazali na to kojim bi putem Srbija trebala da ide. I mi, evo, dajemo jedan skromni doprinos. Mi smo rekli, mi smo istočna alternativa. Ali ne zato što mislimo da mi sad jednog gospodara treba da zamenimo drugim. Ne, ovo je put, ovo je alternativa. Alternativa između ostalog govori o drugom izlazu, drugom načinu, drugom pristupu. Mi mislimo da situaciju u kojoj se nalazi naša zemlja može u velikoj meri da se reši na drugačiji način, drugim pristupom, drugim putem. A to je saradnja sa državama, pre svega sa Belorusijom, Ukrajinom, Rusijom, Kinom, Indijom, ali i svim drugim državama u svetu koje žele saradnju na određenim principima. I ti principi su vrlo jednostavni i jasni. Pre svega, poštovanje povelje Ujedinjenih nacija, poštovanje međunarodnog prava, odnos na bazi zajedničke, odnos na bazi reciprociteta, bez političkih pritisaka i odnos prema Kosovu i Metohiji. Normalno, tu se podrazumeva i u skladu sa završnim aktom u Helsinkiju. I ako imate vi ove principi, vi možete da sarađujete sa svakim. Mi nemamo apsolutno ništa protiv saradnje sa bilo kojom zemljom koja je u Evropskoj uniji, ali bilateralnom saradnjom. Mi ne želimo saradnju sa Briselom, ali sa Rimom, Londonom, Parizom, apsolutno nije nikakav problem, ali na bazi ovih principa. I ono što je potpuno jasno, svako gleda u saradnji da postigne određenu korist. I to je potpuno normalno, jer mi imamo određene interese. Ali postoji mogućnost da vi negde i sa nekim državama te interese možete da ostvarite u mnogo većoj meri nego u saradnji sa nekim drugim državama. A sa nekim državama, pre svega sa državama Evropske unije ili konkretno sa Briselom, mi ne samo da ne možemo da ostvarimo svoj interes, mi jednostavno smo u prilici da pod pritiskom Evropske unije i Amerike moramo da se odreknemo 15% naše teritorije, odnosno Kosova i Metohije. I to nije kraj, nažalost. A zbog čega mislite da mi sa Briselom ne možemo da postignemo svoj interes osim ovog pitanja Kosova i Metohije? Pa evo, iz jednostavnog razloga, zato što oni imaju potpuno drugačije viđenje Srbije, ne samo u političkom smislu, nego i u teritorijalnom smislu i u ekonomskom smislu, u kakvom god hoćete. Oni od Srbije jednostavno prave provizoriju. I to je potpuno jasno, valjda, od 2001. godine. Nismo mi živjeli sjajno ni do 2001. godine. Ali je bar to što je bilo u ovoj državi bilo naše. Onda smo od 2001. godine pa do 2012. godine skoro prodali sve što nam je ostalo, evo sad se priprema da se proda i onaj ostatak, evo po ovim pričama, EPS se već u velikoj meri sprema za prodaju, mi ćemo ostati bez ičega, pritom od milion ljudi koji su živeli na granici siromaštva ili ispod te granice siromaštva 2008. godine, sada se ta cifra popela na nešto oko između 1.500.000 i 1.700.000 ljudi.
Znači, mi smo ekonomski potpuno uništeni. Šta se proizvodi u našoj državi? Pa uzmite situaciju u Vojvodini. Pogledajte koji je kompleks zemlje jednostavno raznoraznim, bar da je plaćen, nego raznoraznim malverzacijama prešao u privatno vlasništvo, a da država od toga nema nikakve koristi. I odmah da se razumemo, što se tiče istočne alternative, mi se zalažemo za to da obradiva zemlja ne može da se prodaje strancima. I odmah da vam kažem, imate primer odmah tu u susedstvu. Bez obzira, Mađarska je član Evropske unije, ali je njihova skupština donela zakon o zabrani prodaje strancima. I tu nema nikakve dileme, jer to je njihov interes. Jednoga dana kad prodate sve nekome drugome, imat ćete situaciju koja vam se dešava ovde, evo sad trenutno sa mlekom, da ne govorimo svim drugim. Jednostavno bit ćete u nečijim rukama i nećete moći da uradite bilo šta. Takva vam je situacija sa šećerom, sa uljem, skoro sa svim poljoprivrednim proizvodima, jer su to na neki način pojedinci pokupovali, oni uspevaju da svoje interese, da postignu konsenzus, država i nema i na neki način ne želi da učini ono što bi morala da učini, da zaštiti svoje građane. I nije to samo u ovoj oblasti. To je u svim oblastima. Prva oblast je ekonomska situacija, odnosno bankarski sistem. Mi smo uništili naš bankarski sistem da bi došli u situaciju. Danas te zapadne banke ovde bukvalno pljačkaju do gole kože. Ne samo nas. Oni su to uradili u celoj istočnoj Evropi. Jer to je jednostavno sistem pljačke koji je spreman i koji se sprovodi. Dobro, to je jedan sistem koji verovatno postoji na zapadu, u Americi, da smo stalno u nekom dužničkom ropstvu, što bi se reklo. Ne, nije tačno. Ono što u njihovim državama se primenjuje, ovde, kada bi mi imali iste uslove u Srbiji ili kada bi te uslove imali u Mađarskoj, Poljskoj, Češkoj i tako dalje, pa to gde bi nam bio kraj. Tamo vi imate kamatne stope oko 4,5%. Znate li kolike su bile ovde na početku? Od 17 do 23%. Na mesečnom nivou su bile 2,3%. Pa vi izračunajte koliko je to za 12 meseci. Pa mi smo nemilosrdno opljačkani. Pa setite se bivšeg guvernera Narodne banke Srbije, Radovana Jelašića, koji je preporučio građanima Srbije da se zadužuju u švajcarskim francima. I ja sam ubeđen da je to bio projekat pljačke naših građana. Koliko je ljudi uzelo kredit u švajcarskim francima da bi kupilo stan, računajući da će rata biti nešto malo veća od kirije koju treba da plaćaju kao podstanari, međutim došli su u situaciju da jednostavno ne mogu više da otplaćuju i da su morali da im se ti stanovi oduzmu. I ne samo stanovi, kola i tako dalje i tako dalje. Samo pogledajte sajtove koji objavljuju rasprodaju stvari, pokretnih i nepokretnih stvari koje ljudi moraju da prodaju zato što ne mogu da otplaćaju kredit. Znači, prema programu istočne alternative, šta bi Srbija trebala da uradi da bi se poboljšala ekonomska situacija? Pa pre svega mora da nađe način da u što većoj meri sarađuje sa ovim državama koje sam naveo, ali između tih država, pre svega sa Rusijom i Belorusijom, zato što mi sa njima imamo potpisan sporazum o bescarinskoj trgovini, jednostavna stvar, naša roba je jeftinija na njihovom tržištu za 18% i svako će kupiti ovaj 100 za 820 dinara, a ne za 1000 dinara i to je naša prednost. Nažalost, ovde država ne čini ništa da bi omogućila ili pospešila tu saradnju. Šta više, ta saradnja se na svaki mogući način sprečava i onemogućava. Svako poboljšanje na tom planu je u najvećoj mogućoj meri prouzrokovano inicijativama pojedinaca koji se bore da opstanu kao privrednici i pokušavaju da nađu jednostavno modus da sarađuju sa Rusima. Najbolji primer za to će vam biti naše voćarstvo. Vi sada u velikoj meri u Srbiji ne samo da imate opstanak
ljudi koji se bave proizvodnjom voća, nego oni čak povećavaju zasade zato što već nekoliko godina unazad uspevaju da kompletno svoj plasman plasiraju na rusko tržište. Ja sam svojevremeno u jednoj emisiji obrazlagao cenu naše jagode, koja je naš najbolji mogući proizvod. Znate, mi nemamo ne proizvodimo vrhunske televizore, kola ili bilo koji drugi proizvod, ali naša jagoda je svetski poznata zahvaljujući, što bi se reklo, Bogu, odnosno ovom podneblju. I nisu uspeli da nam konkurišu ni Poljaci, ni Čileanci, naša jagoda je ostala najbolja. E sad, ako vam kažem da ta jagoda od momenta kada se ubere i kada se plati proizvođaču, do momenta kad stigne na zapadno tržište, ona košta 2,20 €. Tamo se prodaje za oko 8 €. Smrznuta, znači ništa pripremljena, smrznuta. Ako mi sa najboljim proizvodom prolazimo tako sa zapadom, kako tek prolazimo sa ovim drugim proizvodima? Znači, jednostavno, mi nemamo mogućnosti. Konkurencija je takva da mi tamo nemamo šta da tražimo. Mi ne možemo ni u sopstvenoj državi da se izborimo sa tom konkurencijom. Uđite u bilo, pa vi ulazite u prodavnice, posebno ove megamarket. Vi tamo imate robu koja bez ikakve konkurencije ulazi na naše tržište i mi tu apsolutno nemamo mogućnosti da pariramo. Ovo je šansa, po našem mišljenju, koju treba iskoristiti, jer je i rusko tržište zainteresovano. Da se razumemo, ne možete vi tamo sada idete sa lošom robom, kao što je moglo nekada u neka vremena, ali možete sa robom koja mora da podleže, odnosno da ima određen kvalitet, da nađete mogućnost da funkcionišete bez velikih problema. To je jedna stvar. Druga stvar, imate mogućnost, posebno u finansijskom smislu, da to kreditno zaduživanje, evo sad imate 800 miliona kredita za železnice, 300 miliona je bilo za budžet i tako dalje, da na neki način oslabite pritisak Svetske banke i Međunarodnog monetarnog fonda na ovu državu. Tu finansijsku mogućnost vi imate i sa Kinom. Kina je druga ekonomska sila na svetu. Kina plasira milijarde i milijarde po svetu, posebno u Africi. Srbiju je proglasila za strateškim partnerom. Raspoloženi su da sarađuju sa nama i da imaju saradnju. Raspoloženi su da finansiraju projekte koji su ekonomski opravdani. Zašto smo mi sebi dozvolili da i privatni i državni, da se i privatnici i država na zapadu zaduži nešto oko 30 milijardi evra? Uzmite da smo raspodelili na tri strane to. Ne možete, nijedna strana ne može da vas ucenjuje. A vi sad ste u situaciji da, što bi se reklo, Slavina je na jednom mestu i jedan čovjek drži Slavinu, on može to da zavrne kad god hoće. To je to nešto što mislimo da bi Srbija trebala da uradi i da bi to bio izlaz za Srbiju. Objektivno govoreći, i moje iskustvo koje nije malo u političkoj saradnji sa predstavnicima tih država, ja sam stekao utisak i sa ljudima iz privrede i sa ljudima iz politike da oni imaju izuzetno veliku želju da sarađuju sa Srbijom. I žale se da to ne mogu da ostvare, jer ovde jednostavno nemaju mogućnosti da to ostvare. Da podsetim samo na jedan skup koji je održan pre nekoliko meseci. U to vreme je ambasador Ruske federacije u Srbiji bio Aleksandar Konuzin, kada je ustao i pitao je li ima ovde Srba. Ako ja treba da štitim srpske nacionalne interese, nije to problem, ja ću to da radim, ali da li ovde ima Srba? Eto, to je otprilike situacija u kojoj se nalaze naša država. I mi, baš zbog toga, mislimo da je to jedno od najvažnijih pitanja i zato mislimo da kao udruženje pokušamo sve da na tom planu damo pun doprinos, jer nismo opterećeni nekim drugim problemima i poslovima koje inače političke stranke rade. A šta je istočna alternativa konkretno nudi Subotičanima?
Pošto ovde dosta živi nacionalnih zajednica, preko 25, znači kakav je konkretan program? Konkretan program što se tiče lokala, mi za sada ga na neki način još uvek nismo potpuno definisali. Ono što pre svega mislimo da bi bilo dobro za Srbiju, govorim u globalu, pre svega, što se tiče lokalne samouprave, mislim da lokalna samouprava ima dosta velikih nadležnosti. Čak u zavisnosti od sposobnosti lokalnog rukovodstva, mislim da i nisu u stanju da na adekvatan način odgovore svim tim obavezama koje bi i nadležnostima koje imaju. Mi mislimo da to treba malo centralizovati tako što bi ministarstvo, odnosno vlada, imala malo veću ili kontrolnu ulogu, što bi onemogućila da se na neki način stvari istrgnu ispod kontrole i da se finansiraju projekti koji nemaju ekonomsku opravdanost, koji imaju potpuno drugačije motive i drugačije razloge. Što se tiče nacionalnih manjina, da se razumemo, što se tiče istočne alternative, apsolutno ne postoji bilo kakva podela po bilo kojoj osnovi, verskoj, nacionalnoj, polnoj, obrazovnoj, starosnoj, apsolutno ne postoji ni u samom udruženju, a normalno ni među građanima Srbije. Svako, trudimo se da u državi se stvore uslovi da svako sebi obezbedi svoj položaj na osnovu svojih sposobnosti, zalaganja i nekog stanja u kome živi on i njegova porodica. Tako da po tom pitanju mi nemamo apsolutno nikakav problem. Sredine sa nacionalnim manjinama moraju da obezbede apsolutno sva zagarantovana prava svakoj nacionalnoj manjini. Tu bez dileme i tu apsolutno nemamo nikakvu dilemu. Ono što mi mislimo da treba uraditi na lokalnom nivou, to je da u Skupštini opštine, pošto nismo nigde na vlasti, naši predstavnici treba da na svaki mogući način se bore za interese građana i da aktuelnoj vlasti ukazuju na sve greške i da ukazuju na puteve kojim bi trebalo da ide. I ja se iskreno nadam da to alternativa u Subotici radi. Malo pre ste rekli da smatrate da se lokalne samouprave trebaju centralizovati. Ne lokalne samouprave, da se određene nadležnosti trebaju centralizovati. Šta to znači? To znači kontrolno... Htjela sam da kažem, da li znači to da recimo uzmemo Ministarstvo financija i sad oni određuju neki novac, pa ne znaju oni bolje od nas ovde na šta ćemo da trošimo te pare? Ali da mi znamo koji su nam bitni projekti. A znam, ali to je rešeno budžetom. To uopšte nije sporno. Ja ne govorim u tom pravcu. To je stvar potpuno jednostavna. Ja govorim o projektima u okviru budžeta i već raspodeljenih sredstava. Znate, vi ministarstvo financija, odnosno svako ministarstvo ima na osnovu budžeta raspoloživa sredstva. Svaka lokalna samouprava ima predviđena sredstva. U okviru tih predviđenih sredstava, način kako se troši, znači trebalo po nama, kontrolna uloga države mora biti mnogo veća. Da upravo da se spreči problem neadekvatnog trošenja tih sredstava koje lokalna samouprava ima na raspolaganju. A lokalna samouprava određuje kako će i na koji način ta sredstva koja ima u okviru budžeta da troši. Tako da mi po tom pitanju se mi ne bi mešali. Mi bi se u okviru lokalne samouprave, odnosno naši predstavnici, bi se borili za projekte za koje misle da su najbolji za građane lokalne samouprave, odnosno pojedinih opština. Ali zar revizori ne kontrolišu rad lokalnih samouprava? Evo, mi smo imali situaciju za izveštaj našeg budžeta iz 2011. O tome se dosta pričalo. Možda ne bi trebalo, ali ovaj moj smešak je izazvan iskustvom rada revizora. Ja ne mislim da oni ne znaju svoj posao, ali revizori su u velikoj meri podložni
pritisku aktuelne vlasti i da njihovi izveštaji se u velikoj meri friziraju baš zbog toga. I ne samo kada je u pitanju lokalna samouprava, nego i kada je u pitanju trošenje sredstava pojedinih ministarstava i tako dalje. I kad vi imate praktično koliko toliko realne izveštaje, kad jedna vladajuća garnitura izgubi vlast, pa dođe druga, pa da bi ukazali na njihove loše postupke ili vladanje, onda se iznose podaci o načinu trošenja tih sredstava. Inače, dok je aktuelna vlast, vi tu nemate nikakvih mogućnosti. I nažalost, nije samo to problem u našoj državi kada su u pitanju revizori, ja mislim da je tu još jedan veliki, izuzetno veliki problem. To je rad tužilaštva. Znate, to je jedan od najvećih problema funkcionisanja institucije u našoj državi. Tužilaštvo koje suštinski bi trebalo da bude brana kriminalu i korupciji i tako dalje, je potpuno pod uticajem politike, odnosno vladajuće garniture, i tamo fioke služe da se gomilaju slučajevi, a ne da se rešavaju. I mi u najvećoj meri ovako kriminalan razvoj i organizovanog kriminala i korupcije imamo baš zbog toga što je tužilaštvo potpuno podbacilo u onom osnovnom svom poslu koji ima, to je da goni počinioce, odnosno da ih izvodi pred lice pravde, one koji su počinili krivična dela, posebno kada je u pitanju organizovani kriminal i kada su u pitanju velike pljačke. Zamislite, u našoj državi je od 2001. godine do 2012. godine prodata imovina koja je po grubim procenama vredela između 37 i 40 milijardi evra. Prodata je za svega 2 milijarde i 700 miliona evra. To znači ni 10%. Ni 10%. A postavlja se pitanje kako je moguće da niko do sada za to nije odgovarao. Kako je to moguće? Sad trenutno vi imate jednog od najbogatijih ljudi u Srbiji, Miroslava Miškovića, koji se nalazi u zatvoru. I to je za sada sve. A kako je moguće da do sada to nije procesuirano? A evo ja vam govorim, od prve privatizacije, znači prva privatizacija koja je krenula sa Beočinskom fabrikom cementa, tu je zloupotrebljeno, u velikoj meri zloupotrebljena je vlast, odnosno vlast je omogućila da se ona proda ispod svoje vrednosti, pa onda Ušće u Beogradu, pa onda redom, sve cementare, setite se samo Smedereva, i odnosno Železare Smederevo, pa setite se Luke Dunav, pa kompanije Novosti, pa C Marketa, pa ko da se seti svih tih pljački u našoj državi. Verovatno imate i vi ovde probleme, odnosno imate slične situacije. Ja, koliko mi se čini, Sever, jedna od vrhunskih, da ne kažem svetskih, ali mogo bih slobodno da kažem, ali u samom vrhu fabrika je privatizovana. I gde se nalazi sad Sever? Je li neko odgovarao za to? Hajde da vidimo ko je potpisao te ugovore. Znate, nema tu neke velike filozofije i pameti. Vi kad dođete da privatizujete nešto, vi potpisujete ugovor. Taj ugovor ima nekoliko segmenata. Jedan od njih je, znači, koje obaveze kupac preuzima. Dajte da vidimo taj ugovor sa Severom. Je li on preuzeo obavezu da će da organizuje proizvodnju? Je li preuzeo obavezu o socijalnom programu? Koje obaveze preuzeo? Je li on ispunio te obaveze? Nije. Nije. Koliko je bilo radnika u Severu? Kod 2000 i nešto, ja ne znam sad. Slučajno sam se setio ovoga primjera. Koliko ih sad ima? Znate? Pa daj Bože da ih ima par stotina. Daj Bože. Pa otprilike toliko. Jer ja znam
ko je to ovaj, ko je privatizovao tu ovaj fabriku. Tako da nije ni moglo da se očekuje ništa bolje od toga. To je nešto što je činjenica i o tome mora da se vodi računa. Evo, to je samo jedan segment. Da li možete reći vi kao istočna alternativa, znači šta biste uradili po pitanju pravosuđa, jer nekako nam se svima čini kada god izbijaju neke afere, policija privede, jel tako, uhapsi ljude, onda su oni u pritvorima, u zatvorima, procesi traju, pa na kraju ili budu oslobođeni ili se jednostavno afere zaborave. Pa vi nas već vidite kao stranku, jer to je posao stranke. Pa, udruženje građana mnogo može da utiče. Ne, ne izbjegavam ja odgovor, da se razumemo, nego samo da kažem da je to jedan izuzetno važan segment i u svakom slučaju ćemo i taj segment razrađivati detaljnije. Ali ono što mogu da vam kažem sada, to je sigurno da bi učinili sve da pravosuđe u velikoj meri bude ono što treba da bude, a to je da bude jedna grana vlasti. Znači, strogo bi se trudili da se sve tri grane vlasti bave onim za što su nadležne. Zakonodavna, sudska i izvršna vlast. Učinili bi sve, pre svega, da zakonodavna vlast ne bude privezak izvršne vlasti. Da sudstvo ne bude privezak izvršne vlasti, što sve vreme imate. Znači, to bi bio osnovni naš cilj, da onemogućimo zloupotrebu izvršne vlasti i dominacijama nad ove dve. I to bi bio najveći mogući doprinos, jer bi svako u svom domenu, na osnovu svojih nadležnosti, kontrolisao onu drugu granu vlasti. I to je potpuno jednostavno. Zakonodavna bi kontrolisala izvršnu vlast, kontrolisala bi sudsku. Sudska bi takođe, vi na neki ustavni sud, normalno da kontroliše zakonodavno. Svaki zakon koji se donese nije u skladu s ustavom, bi se poništava, vraća se. Takođe bi kontrolisao izvršnu vlast. Onaj ko bi zloupotrebio iz bilo koje druge grane, bi dolazio pod udar toga. S tim, znači, trebalo bi onemogućiti mogućnost supremacije izvršne vlasti nad ovim dvema. Eto, to je ono što mislimo da bi bilo najvažnije i najbolje za državu Srbiju. Odnosno, to je najbolje za svaku državu. Na početku emisije ste rekli da jednostavno, znači, je li tako, Evropa i Amerika nam nameću neke svoje društvene vrednosti koje mi usvajamo, recimo po pitanju porodice. Porodica više nije ono što je bila, jer kod nas deca mogu da žive do svoje 20. 25. godine sa roditeljima, dok u Evropi ne. Mogu ja vama jedno pitanje? Jel vi imate tatu? Ja imam roditelje. Hvala Bogu žive. Hvala Bogu. Ali vi znate kako ćete da ih zovete za neko vreme? Tata i mama kao i uvek. To nisu evropske vrednosti. To nije u skladu sa evropskim vrednostima. To su sad osoba B i osoba A. Ja sad ne znam ko je A, ko je B, to nisam još uspeo da utvrdim, jer vi onda na taj način vi brutalno kršite nečije osjećanja i nečija prava. Kako vi možete kažete da imate tatu i mamu? Vi imate osobu A i osobu B. Jer to su evropske vrednosti. Znate, ako dvoje istoga pola mogu da se venčaju i usvoje dete, znate, on ne može da jedno zove tata, drugo mama, bez obzira kako su oni raspodelili svoj ulog. On je zato kaže, osoba A, osoba B, hoću čašu mleka, vode i tako dalje. Dobro, ja malo karikiram to, ali da bih doveo ovo do apsurda, to jeste problem. Znači, mi smo protiv nametanja nekih stvari koje apsolutno nisu u duhu sa nekim našim istorijskim nasleđem, tradicijom, kulturom. I nije to samo problem koji mi imamo. Verujte mi, to imaju sve države manje više. Ajde, neću sad da uzmem neki drugi izraz, ali to je veliki problem protiv koga se bune građani širom sveta. A zbog čega smo mi uvek
u tako, da kažem, nekoj teoriji zavere, jer jednostavno smo primorani da uvek prihvatamo možda neke tuđe vrednosti. Recimo sada, jednostavno, društvo je takvo kakvo je. Roditelji rade 24 časa, više nemaju vremena da se brinu. Daj Bože, dajte mi procenat ti koji rade. Mogu. Nemaju vremena da brinu o deci. Sad imamo, znači, sve nam se nekako menja i sad, kao što ste rekli, po tim bankama i sve, promenilo se onako naša tradicionalna porodica. Recimo, nešto što je bilo, da kažem, za Srbiju, Makedoniju, Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru, pa čak i Hrvatsku, normalno u nekom ranijem periodu. Jer oni se sve nekako lakše prilagođavaju nego mi. Ne. Niste u pravu. Pre svega, atak na tradicionalne vrednosti je već decenijski i on je krenuo pre svega u zemljama zapada, od Amerike, zemalja zapadne Evrope i tako dalje. Uz normalno otpor, ali uz ogromne resurse i vreme, to polako se slama. I to je nesporna činjenica. I tamo postoji, imao sam prilike, obišao sam i tamo ovaj zapad, kad razgovarate sa normalnim ljudima, oni dele apsolutno naše vrednosti i o tim problemima na isti način misle, ali smatraju da su i njihove države na neki način pod kontrolom globalnog sveta ili globalizma, koji ima za cilj da bi lakše upravljao pojedincima, da im razbije veze koje su čvrste i koje na neki način onemogućavaju da na lakši način ostvare taj cilj. Nije samo porodica, crkva. Pogledajte šta se radi sa crkvom. I sa katoličkom i sa pravoslavnom. Jednostavno, pokušaju u temelju da je razruši. Sljedeći segment koji je i najteži, to je porodica. Porodicu ovde razaraju. Znate, vi ovde imate neke stvari koje, možda sam ja starovremski čovek, čovek 19. veka, ne znam, možda će neko da me svrsta u tu kategoriju. Ali neke stvari koje se daju za prava deci, u skladu sa svim elementima sociološkim, jednostavno nisu primerena. Učenicima. Odnosno, pogledajte rezultate. Pogledajte sad, evo, ja sad ampasan, Bolonju. Dokle smo mi došli sa Bolonju? Pogledajte ostale države. Polako, jednostavno, eliminišu. Jer shvataju da to nije nešto što je u koris zemlje. To je problem sa kojim se mi suočavamo. I ne samo mi, ali i kod nas taj problem mnogo veći, zato što mi imamo marionetsku vladu od 2001. godine. To su dosovske vlade u ovom ili onom obliku, nije uopšte bitno, i one su samo ispunjavale naloge onih koji su ih doveli na vlast. Šta treba uraditi? Pa pre svega treba omogućiti da ono što treba se boriti za svoje argumente, za svoje stavove i ubediti građane da je to u skladu sa njihovim interesima. I ono što je posebno važno, treba stvoriti neku mogućnost da ono što obećavate u predizbornoj kampanji ili od izbora do izbora, na neki način da to bude obaveza i da sprovodite. Ovde, nažalost, je predizborna kampanja i obećanja samo da dobijete vlast. A kad dobijete vlast, onda ne pitate više narod ništa, onda krenete da vlast delite kao plen i da na svaki mogući način iskoristite to vreme vladanja za lično i grupno bogaćenje onih koji su oko vas. Polako smo došli do kraja emisije. Šta imate da poručite našim gledaocima? Pa, ono što je jedino mogu kao čovek koji osjećaj pre svega na svojim leđima i džepu sve probleme sa kojim se suočava i na radnom mestu i u porodici i tako dalje, da ne klonu duhom, da ne posustanu.
situacija jeste teška, ali izlaza nam nema, moramo pobediti. To mislim i za istočnu alternativu. Mislim da se treba boriti. Treba uraditi ono što je jedino moguće. Svako od nas treba da učini onoliko koliko može. Ne mogu ja sada da se zapalim da bi se izborio za svoje stavove, ali se borim na ovakav način, da ih iznesem. Tako svako od nas treba da u svom domenu, na svome mestu učini sve što je do njega, da bi pokušao da se neke stvari, promene. Ono što je najbolje i najdelotvornije, to je da vodi računa onog momenta kada mu se ukaže prilika da glasa, da vodi računa za koga će glasati. Jer posle određenog vremena ili će biti zadovoljan ili će imati dugo vremena da se kaje. Na njemu je izbor. Hvala što ste bili gost emisije Razgovor sa povodom. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci, bilo sve u ovom izdanju emisije. Mi se vidimo nekom drugom prilikom, a do tada ostanite uz nas. Prijatno.